7:10, spavali smo. Dobro smo spavali. 5 sati smo sašili, tako da... Ja sam se preporodila. Počilo! Mi se ništa ne razumemo, ali se dobro razumemo. Imamo situaciju na pumpi gde nas čovjek iza Bojane gleda već 2 sata. Više od 2 sata. Prijavili smo policiju, tu su 2 policajca. Mi smo Bojana i Miloš. Autostopom ćemo pokušati da pokrenemo najluđu avanturu na ovim prostorima. Sa svega 25 evra u džepu i više od 5000 km od Beograda do Palerma. Uživajte sa nama u emisiji Švorc. Na brodu smo, ljudi, ne znamo šta nam se dešava. Znači, samo što nas je Đole ispustio, krenuli smo peške. Nismo ni stopirali, čovek je stao. Stao je čovek, nismo mislili da ćemo prenaći more, zato što nam je čuvar nam je rekao da nema više trajekta i da smo ostali, da moramo da ostavimo do ujutru da bi sačekali trajekt. I tamo smo pričali kako moramo potrošimo tih 2,5 evra na kartu i na kraju se desi ovaj čovek koji nas je spasao. Marko! Luka! Luka is our man. Luka is not alone. Chloe? Su? Don't speak English. Siciliano. Allora. Ok, si dice? Allora, siciliano. Tu sei bella. Tu sei bella. Bravo. Vuol dire, you are beautiful. Thank you! Ok? Oppure, chista è a terra rosule. Chista? Chista? Adesa? Adesa? Rosule. Rosuro. Chista è Adesa rosule. Šta god to značilo, ljudi moji. Ajno, jo mi kjamo Miloš, kje ko za faj. Kje ko za mača jo. Kje ko za faj, ajde novo. Ovo je kodoma. Jo, where are you from? Venice. Sicily. Sicily, it's very good, very beautiful, the life, this Sicily. The people are open and good in Sicily. Sicily, very, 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 very good. It's in Italy, Sicily, number one. Luka nas je ostavio odmah tu ispred trajekta, ili tako? Da, kad smo... Da. I rekao nam je da nikako ne otvaramo šator u Mesini, zato što je Mesina strašno opasna. Inače, na našem putu kao ništa nije bilo opasno, pa mi smo kao ajde, znaš. Ali da, to ali Mesina je, da. Mesina je opasna i nikako otvarati šator u Mesini. Tako je rečeno, da. Ali, zato poslušali smo ga i generalno smo ispružili svoje palčeve kao automobilima. Asa! Putala si ko zna kuda, pa se meni vratila. I tvoje laži kupuje. Odeš samo kada tehno bije. Odavno ti ništa sve to nije. Probala samo tuga i praznina. Jedzat pa kaži Italijani. I tvoje laži kupuje. Odeš samo kada tehno bije. Ukrala. Nema sange da ti kaže mi ti, da me ne voliš i slep to vidi, i meni kad i nisi volela. Buonasera, buonasera. Zubo, peren. Pa kaže. Zubo, peren, zubo.
Par sati ne kupanja, svi smo isti, svi vonjamo. Mi smo se oprali stvarno, stvarno dugo. I nije to neko čudo što ne kupamo se tako dugo. Krenuli smo iz BGA do Palerma, stigli, stigli na domak. Evo nas kod Mesine, sada čekamo da ste ki ljudi prime. Šta je s ovim čovekom, da li ide do Palerma ili na samu? Čudno gleda, ono čudno gleda, čudno gleda. Bojana ide sada da opere zube, da pljune Pljuni pastu Bojana, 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 Inače, trajekt je dolazio u proseku na svaki 20-25 minuta i mi smo tako čekali te ture sa trajekta, ne bili nas neko... Su bile horde i horde automobila, su mi samo palačali ka njima i dizali taj palac i pokušali da ih zaustavimo, jer oni svi idu naletu po 40, 50, 70 vozila i generalno smo čekali, ja mislim da je bilo nekih 3-4 ture su prošle. Do... I više. Ali smo mi za to vreme sedeli, cepali gitaricu, uživali. Nigde nam se nije žurilo. Ti si oprala zube, sećam, da. Prala sam zube. Da. I konačno negde nakon pete ture smo tu nahvatali stop. Da, to je bio neki umetnik. Da. Voditelj. Ne znam nija šta je. Poznata ali... ličnost. Da, on je poznata ličnost u Italiji. Da, da, da. Tako da, eto. Ovo, vozili smo se sa poznatom ličnošću. Mi, voditelj, voditelj, poznate televizijski ličnosti voditelj. Sa poznatom ličnošću. Mislim, televizijski voditelj i sa da, televizijskim voditeljom. Našli smo se, voditelj. Mislim, on je, na, on je prepoznao po našem palcu da smo mi generalno naš da. Voditelj, isto kao on što je voditelj. Upravo. Nismo našli stop za Palermo, ali smo zato uspeli da nađemo prevoz do Katanje. Iako se Katanja ne nalazi u pravcu Palerma, prihvatili smo da odemo u tom smeru jer nam je rečeno da su nam veće šanse da nađemo prevoz iz Katanje u Palermo nego iz Mesine u Palermo. Čovek koji nas je povezao zapravo je i voditelj emisije koja se emituje na jednom italijanskom kanalu. Prego, signora. No capisco. Corleone family. Yes. Eat some mestinarezak, because mestinarezak is good. It's Italian food, mestinarezak, yeah. How we can open now? I have a knife. Now I have to stab mestinarezak to eat it like a boss. It's from Italian family. Che bella. To je to, mislila sam da ću moći da te zavrtim, da napravimo ludilo. Proveli smo mi na ovoj pumpi fino vremena. Bog me lep. Da. Sve dok nije došao jedan dečko koji je tu sipao gorivo. Bezolovni. I onda smo... Bezolovni. I onda smo njega ustupirali. Za 1000 i po. Šalim se, ovaj, ustupirali smo njega i onda smo jednostavno krenuli s njim. Mislili smo lagano, idemo u pravcu Palerma, konačno stižemo. I na nekih 70. kilometru, ja mislim da je tako bilo, onda je krenula Makarena.
Znaš šta je makarena? Ne, to je makarena. Da, ali makarena sa izgubljenim stvarima, to je kad zvadiš ti fali nešto. Da. Pa kad kreneš se prepipavaš ovako sve, ovako gledaš gde ti je šta jer smo izgubili... Ispipali smo se mi fino. Ispipali smo se, sve smo ispipali, ali izgubili smo snimač zvuka, to smo utvrdili tek tad. I nema niđe, pretražili svet, pretražili i gepek da su nam bile stvari, torbe i sve, i džepove, nema snimača zvuka. Big lale! I šta ćemo, sad već smo odmakli daleko od te pumpe, rekli smo dečku tom da stane i da nas jednostavno ostavi, da mi moramo da se vraćamo. On se tu sažalio, kupio nam profne bio. Profne. A mi, ko mučenici, prolazimo, sećam se, tačno se sećam onog autoputa kad smo morali ispod autoputa, mrkli mrak, ono, gluvo doba i mi idemo ispod autoputa da bi došli da bi se vratili, preko puta na drugu pumpu. Da bi se vratili, mi smo morali da prođemo ispod autoputa kroz neki pakleni tunel gde ono, mrkli mrak. Tu ni narkomani ne prolaze ništa, ni psi lutalici ne zalaze, samo šorce. Može biti samo jedan, jer je drugi ostao na pumpi prethodnoj. Ostao nam je naš dragi Zumić, snimač zvuka. Negde 100 km tamo ka Svilajncu, ka pumpi Chelsea Bianco, tako se zove pumpu, pamtili smo je dobro. I nije bilo ništa stalo, znači ostaje verovatno na ljuljašci. Bojana, ne ljuljaj se, ne igraj se, nismo deca više. Bojana, se ljulj! Živote, lutalco. 5:30 ujutru, opet nismo spavali noću. Trenutno smo na tačno 120 km od Palermo. Našeg cilja. Mora se vraćamo. 120 km od našeg cilja i moram sad hvatamo autostop. Evo su nam automobili, moramo da prekidamo, da pi... U stvari, ne moramo da prekidamo, aj pitaj. Sorry. Are you going to Chelsea... No speaking. No speaking. Chelsea Bianco. Chelsea Bianco, next yes. station. Yes. Are you going there? Yes. If you can pick us to Chelsea Bianco. Yes. It's okay. Great, thank you. Pitemo. Kad upalim namestili. Kameru, kako nam se da, desio? Da, kako upalimo kameru? Da, sad smo pitali... Namestili smo. Pitali smo 20 ljudi, pre ovoga niko nije mogo i evo sad niko kao... Niko nije mogo. Da, zašto? Zato što... Tako da... To je to, idemo po Zumić, samo da je tamo. Samo da je tamo, da ga neko nije marno. Ispalili smo se! Žešće! Svi će da... Zlatim Zumom objasnjam. Zum je ostao na pumpi. U problemu smo. Uglavnom, Italijan nas je ispalio, mislio je da smo kolima i da ćemo da idemo iza njega da se vozimo. Običe, sve su manje šanse. Da je Zoom tamo. Došao je ovaj Mario Marco del Tintoretto. I posle silnih ispala, realno, koje smo imali tamo i na toj pumpi, i ljudi koje smo pitali, ovaj mučeni tamo čovjek što toči gorivo, što radi, sažalio se čovjek, vidi dvoje ljudi, nemaju bespomoćni mi podočnjaci ovde. Pitao nekog svog tamo druga koji radi isto tu, prolazio kamionom i stavio kamionom i sad on je tu na nekom ono italijanskom e Paolo, genari, minari, manara, ma... Ne znam šta je pričao. U kamionu, dvoje ljudi uđu s vami. I mi ulazimo u kamion kod tog čoveka koga ne znamo, kad ono Batistuta. Šanim se, nije Batistuta, ali imao frizuricu kao Batistuta, međutim mi smo realno prespavali, ceo taj put nismo ni palili kamere koliko smo bili umorni. Tako da smo se komirali i vratili smo se po naš snimač zvuka. Poznate ovo mesto, Bojana? Kao da nismo tu bili pre jedno šest sat. Dok se Bojanica ovde igrala, ostao joj je Bojanica. Zoom snimač zvuka. Posle 5 sati vraćamo se nazad nosom. Nakon nađenog snimača zvuka, pao nam je kamen sa srca. Tako da smo na ovoj istoj pumpi pronašli čoveka koji nam je obezbedio direktan prevoz do Palerma.
Tako da smo se uputili ka našem posljednjem odredištu i ka našem cilju i stižemo 15 do 8, 200 km do Palerma, tako da bi trebalo da stignemo kroz nekako. Jedno 2 sata. Da, tako. Za sve one koji nisu verovali, eto ga, Palermo. Sa svih 25 evra u džepu, a? Sa svih 25 evra u džepu i kod mene i kod Bojana. Vidimo se u Palermo. Zadali smo 5 dana, a stigli smo za 3 dana i 19 sati. Čekaj, ja sam stigla. I ona! Nevrovatan uspeh za nas. Za početak neki tuš. Mogli bi malo da se... Tušić. Properemo. Pošto nas je naš poslednji stop do Palerma ostavio u nekom prigradskom delu Palerma, morali smo da krenemo ka centru grada pešice. Sreća pa smo imali skinute mape kojima smo mogli da pristupimo bez interneta. Da njih nije bilo, ne znam kako bi se snašli drugačije. Wow! Wow! Ćao, ćao! Jeca! Te podsjeća ovo tamo, neku Siriju? Vrlo čudno mesto, da. Podsjeća mi na Siriju. Ima podele Sirije. Oj, Bože. Bagdada. I ostali. Da. Meni je sve ovde nešto mnogo glasno. Prolazimo, tako čuje se muzika, neko odvalio muziku. Ovaj ovde turira mi. Mozak mi isturirao. Sviraju nešto. Boru Drljaču puštaju na svakom mestu. Platinum Collection. Muzika do daske, ona se voze i to. Mislim da smo nekih 5 km od centra. Miloš je zamislio da mi kao pešačimo. Ja da pešačim. Fun fact je da smo sačuvali sve pare. 25 evra sam ja poneo, 25 evra je Bojana ponela. Aj pokaži šta. I dalje imamo te pare. Što bi ti verovali? Meni veruju. Evo šuške, ali će se pardon. Da vidimo šta je ostalo. 5, 10, 15, 20, 25. Ništa nismo zaradili, a ništa nismo ni izgubili. 25 evra, što znači da smo došli za... Na pozitivno... Za oče izbije suda. Opa! Došli smo za dž do Palerma. Znači, na pozitivnoj smo nuli. Ni jedan jedini evro nismo potrošili i stigli smo za 3 dana i 19 sati. Da nije bilo Đoleta koji nas je prevezao dobar deo puta i ostalih, mislim, oko 20 automobila da smo imali sve ukupno do Palerma. Transportera. 20 ljudi koji nam je stalo i prevezalo nas od jedne tačke do druge tačke. Da vidite pogled. Grad. Sveće. Delo je jako čudno, kao... Prvi utisak ima meni sve ne sviđa. Moram biti iskreno. Ne mogu sad da lažem, šta, kako vezi ima što snima moje emisije. Ima neki svoj pečat, nikad nisam bio u nekom ovakvom gradu koji ovako deluje. Mnogo mi je nešto Sirija, bojim se samo da mi ne izađe neki bombaš. Da, kao neka ratna zona, ali ovo je predgrađe neko koje uvodi u centar Palerma. I kreće, opa! Mnogo ima ovih seljaka koji puštaju muziku ovako glasno i prolaze, mnogo. Posle dužeg pešačenja, naišli smo na grupicu veselih, maskiranih Italijana u paru. We are just here for fun. For fun, yes, great. Just a meeting between us. Great, great, great customs. This is, we are a cosplayer, we are fun in this park. Yes, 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 yes. Nice. Yes, but here now is not a comic, it's just between us. Where are you from? From here, from Palermo. Joker. He is the Joker. Io mi chiamo. Io mi chiamo Bojana. Io mi chiamo. We know that. Just. Okay, yes. But we will learn.
slano. Poslednje. Tan, taradan, tan, poslednje što imamo. Čokoladica. Bratski ćemo podeliti na pola. Da nam da malo snage. Jedva čekam da legnem. Gde? Izvolite, gospodine. Hvala. Mora se sve iskoristiti. Ja. Kad se zatiši pitanje. To je dobra. Biće mršavi i parkiva, to je sigurno. Prožili smo svu hranu iz Orašca. Ostalo nam je pola Nutelle. I ostalo su nam, bre, sardine. Sardine, dve. Za crne dane. Ali pošto smo pojeli čokoladicu, sad imamo snage. Na pretek. Vidjevi se trkaju, molim. U Sremčici nikad nije zatvorena ulica, pa ne mogu da se trkam, a ovdje je zatvorena ulica. Prošli smo od favela do glamura. Stajf from the bar and now in the Palermo Main Street. Ne baš. Preluši smo u tome, realno. Pošto nam je jedino telefon ostalo s čime možemo snimamo trenutno. I to još uskoro će trkne. I to će uskoro da ode memorija i baterija. Da se mene ne biste plašili, stavit ću naočare. Zapravo uopšte nismo bili toliko srećni kad smo stigli do Palerma. Pa da. Zato što više nas je brinula činjenica sad kako naći nekog kod koga ćemo prespavati, kako naći struju da napunimo baterije jer smo bili potpuno prazni. Ostalo nam je bio još samo eksterni punjač i da, telefon. Bilo, da, za telefon, da. Bukvalno ove i ostale baterije smo uzeli, da, tada smo uzeli telefon i krenuli da tražimo preko jednog od sajtova za Postali smo zahtev na jedno 10 domaćina, ja mislim, i od tih 10 svi su nam odgovorili da ne mogu da nas prive, da imaju neke goste i jedino jedan čovjek nam je rekao da može. Mi kad smo proveravali njegov nalog na Facebooku, posle videli smo da on ima samo 3 slike svega i 2 lajka koji ima i 2 lajka. 0 komentara, 4 prijatelja. Da. Bukvalno, sve što ne treba. Oprostili smo se od naših bubrega, jednostavno i krenuli smo ka njegovoj kući. Okej, ajmo dalje, idemo dalje do našeg domaćina, koga treba da vidimo, koga smo našli preko Couchsurfinga. Koli nas čeka. Koli nas čeka, ne znamo koli nas čeka. Kuku, meni, majko. Ne znajući šta nas čeka, odlučili smo da krenemo ka adresi jedinog čoveka koji nas je pozvao da kod njega prenoćimo. Kisla mi je glava, sedela sam na mokrom sjedištu. Sve što sanjaš, sve što pamtiš, šta te prođe, stomak koji te muči, sa mnom. Ja ranac bez tebe ne mogu da stavim, shvatiš? Kada se mučim da stavim ranac, ti mi pomozi. Mogla sam se preznojila, prijatelju. Pogledaj mi graške znoja. Zato što nosim 15 kila, kao da sam konj.